Sad sam upravo spasio čoveka, jedno 500 evra, ja ne mogu da vjerujem. I ovdje mu je bio novčanik, stojao, i on ode, sipa i ode. Ja vidim evri, brate, kad sam kucao ovdje za karticu, ovdje mi pred glavu evri. No, parla italijano. A spetete kaj imamo subuto karabini ovdje? Ne pričam srpski. Ovo kaže, ja pričam srpski. I zove policiju. Brate, be. Dvokrevetna soba, ono, ja rezervišim mi tek s kontom da je doplata bila 5 evra za kupatilo. Jebate, kurac, ovo jebi ga, to je što je, dobro je vodi imamo, brat. Jeste ko da smo u neku vojsku, ali... Baš su kulturni ovdje što rade na... Mislim, ovaj čovjek zapisa, udari, pečati, to je to. Ljudi, izašli smo na autoput, koliko sam ideo, negdje 70 km do Tirana. Mi valjda ispod idemo pod Drač. Pa se penjemo na gore. Evo ljudi, ovo je Drač, zgradu. Čak i nije Drač, Drač je još pravo pa levo. E ljudi, već ovdje malo više gužva ima nego inače. Dobro jutro, dobro, došli novi klip, za nas jutro, za vas možda večer, popodne, ne znam, nije već, za nas već krnuo dan 80 evega, 82, 3 evra ti doše. Na jug Italije smo, Rocerija, tako se zove mesto, tako nešto. Idemo odatle skroz do Bari, iz Bari za Vlore, u Albaniju. 5 ujutro je, brate, sad sam upravo spasio čoveka, jedno 500 evra, znači samo je digao ruku, ja ne mogu da vjerujem. Ovdje je bio, kad sam ja došao, on je točio sve strane i ovdje mu je bio novčanik, stojao, i on ode, sipa i ode. Ja vidim evri, brate, kad sam kucao ovdje za karticu, ovdje mi pred glavu evri i kartice. I mu rekao, skuzo, on pokazuje, on i dalje ne zna, i vide, i otide si, brate. Kao da je bilo 100 dinara, brate, boli ga kurac. Braćo, pazite se ovakvih stvari, Škoda Super B, strah i trepet kod nas. Znači auto je vožen, bio je na polovnim automobilima, ljudi kad to pomisle, odmah misle na presretača i slično, ali Škoda ima jako povoljne ponude za nove automobile, samim tim to privlači taksiste. I imamo problem namjena vozila korišćeno kao taksi. To je jedini problem sa autom. Ako zanemarimo da ima ono 440.000, pa spušte na 220. Taj auto, brate, kad je dostigu i ovu 240.000 km, on je već došao negdje do pola milijon km. I kupite auto za 200 nešto hiljada km, mislite sve super, on bio u taksiju. Sve te informacije ima Car Vertical, link vam je u deskripciji. I na prvi komentar pinovani uz kod AlexisMoto imate 30% popusta na provjeru. Uđite i proverite da ne biste imali ovakvih problema. Idem da pijem nešto, brate, ne mogu, znači ću dehidriram, ubiši nas komarci si noć. Izgubio sam kesu od duše, stavio sam je u WC kad sam je pumpao, ono, i vraćamo sad, nemoj, znači da li moguće neko uzeo kesu? Šta te boli uvoj da je ostavljena tu? Ne uzimaš kesu, šta možda radiš s kesu? A ima voda u pičku, brate. Ima sokovi. A kvi su vi sokovi, bučku riši, ja sam pio to. Ima ovaj od jabuka, ko je to broj, 31? Ima 22 ovaj. 31. A nemam pare, vrati, cash ništa. A mora cash. Trovato tu. No capito italiano. Come? No parla italiano. Avete preso voi il portafoglio là sopra? No, dovete aspettare adesso. Là sopra era. Aspettate che chiamiamo subito i carabinieri. No parla italiano. E io parlo italiano, se non parli tu. Attendo, prego. Pronto? Pronto? To je se izgledao pare, bude, turi 360 i upali ga. E non lo so se è Coluccio, guarda, è proprio all'entrata di Marcella Ionica, dove c'è il Conte, riferimento Conte. Sì, è un Conte, va bene, mi danno solo il cognome? Lanciotto Francesco. Desila se takva situacija da sam ja točio gorivo i da sam uzeo da, kako se zove, vidim pre dokumenta mi za glavu pare, evri, brati, malo je. I zamisli ti, brate, čoveka i to sa ženom. Ja mu kažem, on se pravi budala, zato se on tako ophodio i nije se ni zahvalio i ništa, digao ruku i otišao. I rekom, to, brate, sad ću uzmiću. Koja je poenta, brate, ima kamere na pumpu si, ka tablice, sve, mislim, i da nije, brate, nisu tvoje pare. Ja sam mogu da kažem, našao sam ovo, ono, da odem iz države, ja sam, brate, iz državu za par sati. Dok on to ovo, ono, koje možda uradi, kartice će zablokirati prave pare koje možda uradi. Našao sam, dok oni vide ko je, šta je, ja sam doma. Ali, brate, nema poentu. Ja sam odmah rekao čoveku, ej, pare si zaboravio, jer kontam on je tu zadnje sipovao, ne kontam da su vi ljudi bili pre toga. I to on počeo koji,
ja par, kao mi parla italijano, on kao ne parla italijano, mi parla, ja pričam kao italijanski. Hoću da vam prevedem situaciju kako bi bila kod nas. Brate, zamisli neki stranac dođe i kaže, ne pričam srpski, ovo ono, ti kaže, uzeo si mi dokumenta, gde su mi dokumenta, ovo ono, ovo mu kaže, ne pričam italijanski, ne pričam srpski. I ovo kaže, ja pričam srpski, i zove policiju. Brate, be, staj će ti policija, be, ja možda idem negde, možda me ti zadržavaš to. Ja mu lepo prvo, čim on spomenu dokumenta, ja bio 100% sigurno da to prevedemo na prevodioc, rekao, brate, tvoji dokumenti uzeo jedan čovek koji je bio tu sa ženom. Koja je boja bila, kova, model, brate, be, ja sam baš zagađivao. Ja sam očekivao toliko najnormalniju situaciju, neko zaboravio pare, brate, ja sam mu ih dao, njegove su, brate, ne interesuje me. I nisam baš zapazivao da može dođe do nešto i da mu pamtim kola. O, mislim, je bila plava ili crna, nemam pojma. Mada, ne videli smo, nije si video na snimak, da smo vratili snimak, kurac. Nego će vidjeti sutra na kameru, brate, ne kapiram tog čoveka, znači stvarno mi nije jasan takav debilski postupak. Ali ajde, mi idemo našim putem, mi imamo 4,5 sata do bari, napunili smo gorivo, izlazimo na autoput, autoputem ćemo, šta znam, mora svratimo negdje da uzim piće, ja ću da presušim, da podignemo pare, nemamo evro, znači cent nemamo, ni kovane, ni ove, ne dalo Bog da mi zatreba prave pare. Tako da idemo na pumpu, neku usput, opet da stanemo, pošto ga nismo imali, negdje možete kartica provuče, da uzmemo piće, to ćemo na autoput, napravimo malo pauzu, pićemo do jutra, nismo mogli da spavamo, komarci su nas ubili, ja ču pingvina, ustaje preko noći, prska se, ja se naprska pre spavanja, video sam odmah čim sam došao na ovo područje, znao sam da će budu komarci. I sad preko noći, brate, ništa nisam mogao. Vruće ti ne možeš se pokriješ, a kad se otkriješ i cepete komarcima, i kad se pokriješ, brate, jedu sa sve strane, ne dostajemo neki gigantski komarci. Ali nema vez, pičimo dalje za Bari. Ljudi, idemo, ovde je sad još lokalni put, ali dobro, nema gužve, nema sve, boli smo dobro, mada jedno je ređio se kola, ali nije strašno. Razmišljam se, vozim se, vrate, ne valja ni kad dođeš da budeš dobar, vrate. Ja rekao, e to, e sad sutra ako on odi, ako neću vi na kumpu da mu daju kamere, opet ću ja ispadnem kriv. Kaže, brate, sumnja na njega, mene je video i možda kaže i taj, brate. Znači, je bemlje kako to funkcioniše, ali znam da sam si ja čist pred Boga, a sad za ostalo me toliko ne interesuje, ali nemam pojma. Gledamo da naiđemo neku pumpu, ja ću da crknem. Znači, presušio sam koliko jablanica. Pusto mi se lepio. No, nema ništa. I vidim ja neku pumpu ovdje sa leve strane, koji to. Neki znači. Lepio mi se s pumpe, aj u kurac. Nije ti se na pumpu, a? Nije da mi se na pumpu. Zakasujemo zbudave, brate. A smo otišli pre minutu. Smo otišli za to vreme nešto pojma. Pa, da smo otišli, vrat. Da je baba Duško, bila bi muško. Da uradi ova desna pumpa, da ima ljudi. Ima neka kola, ali ne znam da urade ljudi unutra. Put. Idem na put. Put. I radostan sam, znaj, idemo na put. Put, u oko mi muvu daj. Put. Idemo na put. Strane obale. I pored nas je bio jedan ozbiljan pogled koji nažalost nismo stigli da snimimo, to sve u sekundu desilo. I nažalost, eto, to je. Ali šta sam skontao, da uopšte ne treba da idem za Bari nego za Brinc. Brinc i Vlora mi je trajekt, to mi najbolje bilo, najisplativije. Zamisli, za Dubrovnik krea 260 evra bez kabine, bez ništa. Ovdje smo uzeli, bez kabine bilo 90 evra, doplatio sam još 30 evra, znači na 120 evra smo dobili. Pre svega da objasnim jednu stvar u kojoj ljudi uporno pišu svaki klip. Kao nemate pare, kupujete ovo, kupujete ono. Šta se dešava? Ja sam izgubio dokumenta. Dokumenta zovem jednu fotorolu koju sam ranije nosio gdje su mi bila sva dokumenta. Kad nisam koristio novčanik, sad koristim novčanik. I dokumenta su raspodeljena. Glavna dokumenta, to jest kartice, zdravstvena knjižica i ostale zezancije sam imao u tu fotorolu. To je izgubljeno na Krit.
ko što ste mogli da vidite. Pored toga, da ja sad moram vama dublje da objasnim da biste vi shvatili neke stvari, jer svaki komentar pojedini ljudi, jer tu mene boli i da lažem i da pričam, nemamo pare, ovo ono. Mi smo za kasalovni trenuci, bili smo sa 70 evra 3 dana, zašto? Te kartice između ostalog su firme. Ja ovim čime se bavim, ja moram da imam prijavljenu firmu i koliko ste upućeni ne znam, koliko ljudi uglavnom znaju ne znam, ali u principu iz firmu ne možeš kako god ti hoćeš da dižeš pare, da uzimaš, da plaćaš šta god ti hoćeš. Ja sam imao određeni budžet u keš, jer kao što znate vi koji ste bili na put, da je keš zlatan. Kad si na put i keš ne može ništa zameni. Kartica je samo tu pokriće gdje smo im iskupili pare za ovaj određeni put i trebalo je da ide preko karticu većina moju ličnu, ne firminu, i da plaćam gorivo i slično, a keš što više da se čuva zbog ovakve situacije, jer može sve i svašta se desi, tako da malo keš, malo kartica i to je ta bila kombinacija. Umeđu vremenu ja to izgubim, postoji određena procedura da primim pare, da podignem pare, da prebacim pare i na svu sreću ja sam u taj novčanik imao treću karticu koja je totalno nevezana ni za taj račun, ni za firmin račun. E, preko nju smo dizali, mučili se, negde nismo imali bankomat, negde je bila ogromna provizija, tipa 50% od dizanje, ko na Maltu što sam platio prošle godine, znači 200 nešto evra, 150 sam podigo i 70 je bila provizija. Znači, nismo mogli svuda da funkcionišemo, pa sad za sav tvoj rad ti ne možeš uvek u sekundu kako se tebi zadesi na taj put da dižeš pare. Nekad su kasnile uplate, nekad se dešavale razni problemi, ali znajući da možemo da isplivamo, da nisam znao da ne mogu da isplivam, ne bi ni pošao na taj put, odvojio sam pare za taj put i sve smo se spremili, ali okolnosti su nas zeznule. I ljudi sad kažu, a mi da plaćemo da ti se švrćkaš na more, ovo ono. Niko ne plaća se ja švrćka na more, ja svojim pregledima i sve što zaradim, gurnem u kontent. Sve to što ste videli i prošli, to je što dignemo malo, upam 500 evra, to ode u dan, dva, jer nenormalan je trošak puta, evo, zračunajte, pogledajte, imate na internet sve cene, sve vraćamo kontent i sve ulažem, a to što neko donira, ja sam lepo rekao, pomaže kanalu i olakšava put i ubrzava povratak kad se vratimo od put, jer to je, brate, skupljeno je pare više vreme, jer nije to moglo tek sa 2, 3, 5 da se krene, to je moralo bar 10.000 za taj put da se spremi, jer, kao što znate, samo za od Malta, od Grčku i nazad, pa ti treba možda 1.500, 1.700 evra samo na trajekti, karte, gorivo i slično. A gde je ostao put, gde su svi ostrva, Santorini, te sve destinacije, to sam sve prošao i snimio za vas. E sad, ja sam lepo rekao, koliko ljudi pomognu, to ćemo brže da se vratimo i da ulažemo u naredne putovanja i u naredni projekti, što ćete vidjeti već od narednog klipa. Ulažemo u opremu, ulažemo još neke stvari, neću da vam otkrivam, to je bio razlog što se vraćamo kući, a ja sada vam ne dužim. Ja sam smatrao da su ovakve neke stvari bespotrebne, da bilo kome objašnjavam, bukvalno moja greška, isto priznajem, deo nedorečeno objašnjavam neke stvari, jer u gužvu i kad vozimo i sve, sad lakše kući kad sam i kad pogledam i kad vidim da nije baš jasno svima, ne može neko da sanja šta znači meni dokument, ali možete da znate, vrate, ako pratite već neko vreme kakav sam i šta sa meni interesuje, kaže on, tako je, ljudi, nemamo pare, toliko imamo novčanik, toliko imamo kešu, zakazujemo, čekamo uplate, čekamo da se snađemo nekako, da nam pošalju, da rešimo. Dosta ljudi su mi poslali pare, tipa što su mi dugovali, što je trebalo da se proslede neke pare. Sada vam ne objašnjavam svi ti detalji da bi neko shvatio i da biste olako sve shvatili. U principu sve sam snagi stavljao da bi mi mali brate uvek pominemo taj neki period, pa opet do sledeći i da imamo makar 50 evra za ne daj Bože. Što smo isplivali, brate, mnogi od vas u moju situaciju bi se vratili da ste izgubili sve dokumenta i sve pare što ste tu spremili, ali i više potrošeno nego što je očekivano, pa smo i ostali bez te pare, sve što smo i prebacili i mogli, ali neću sad vam dužim i da vam objašnjavam te gluposti. Ja sam smatrao da je to nepotrebno da objašnjavam, ali očigledno da jedini ljudi se prave pameti da bi skupili lajkovi na komentari. Ja sam odavno rekao, ja sam od prvi dan takav, možda se vremenom menjam i slično, ali ne menjam se da bi se nekom svideo. I veo sam i komentari tipa, mnogo je glupo što tako jedeš u restoran. Ja, brate, jedem tako od malena. Ja neću to da menjam da bi se bilo kom svideo. To samo meni može da škodi,
Znači, da mene tamo ljudi gledaju bez veze, da se ja blamiram i slično. Ako škodi nekom dok me gleda i boli ga oči dok to gleda, brate, niko nije silomateran da gleda. To je tvoja slobodna volja da ćeš da gledaš. A ja sigurno neću da promenim stvari da bi se nekom svidio. Ok, ukazati na kritiku je, brate, to nije lepo ono. Ali ne da mi neko soli pameti da mi kaže ti moraš tako da jedeš. Loš utiče na tebe, na gledanost. Neko utiče na gledanost, pa makar uticalo na gledanost, ja neću da se promenim. Takav sam kakav jesam i to su tve realne stvari, brate, gdje retko gdje možda vidite vlogovi da vam neko snima svaki dan i da putuje toliko daleko i uprkos raznim problemima i sa kola i sa puti, sa karticate i sa sve i svašta što smo imali. Ja nisam stao i snimio sam ceo put i dugo smo na put, ali problem ima ovo što mene dosta prati ta starija publika i onda uglavnom se javi ljudi koji nemaju dodirne tačke sa bilo šta se meni dešava i vole se naprave pametni. U fazon primetio se to dešava po moji komentari, e sad jedni isti ljudi komentarišu i kažu krenu se prave pametni nešto i skuplju lajkovi. I opet sledeći koji posao čeka nešto diskredituje. Niko nije dao kritiku, ali dobro namjerno. Svi kritiku da bi se neko napravio pametan, uvredljivu i slično. I onda se desilo takvi isti ljudi, svaki komentar uđe, on ti nađe neku zamerku. Da kaže, brate, svaka čast što si scimao, ko youtuber toliko često izbacuje. Svi su ni zaradili te iste pare i prošli im kroz ruke, ali niko nije vratio kontent i otišao na putovanje i dao. Mislim, nebitno. Ali stvar je u tome da radim sve što najbolje znam, a opet nađu se ljudi da seru. Ja se nisam osvrćao oko to, ali jednostavno sam skapirao da bukvalno ti kad imaš 100 komentara i 99 su ti sve na isti fazon i samo to napišeš da bi ti ljudi lajkovali komentari i dobio ti neki bonus i napravio se pametan, onda ja kontam, brate, koji ćeš mi djavati 100 klipa ti nešto ne valja i 100 prvi dalje gledaš i komentarišeš mi. Ja sam počeo takvi ljudi da uklanjam od kanala. Iako nikad nisam ni brisao komentare, niti me to interesovalo, niti uklanjao ljudi, ali oko ih jednostavno otklonim i ja ti učinim uslugu, ako tebi to toliko ne valja, cepaj. Ja se nadam da vas nisam smorio i da ste razumeli poentu. Znači, bukvalno sve što sam rekao stojim iza to i da sve tako bilo, ako nekom neki deo nije jasan, bolje nek napiše komentar i da pita, ne da mi pametuje, da mi kaže ej, šta kukate, pa se razmišljate, hoćete za GoPro, a nemate pare, nemamo cash, ljudi. Bili smo jako u problemi, pa sam googlao, čitao koje banke imaju sporazum da bude manja provizija, jer su to cifre, brate, ne možeš ti sa 50 ni 100 evra na put, gdje je samo smeštaj toliko dan, da izguraš dan. Gdje je gorivo, kola, hrana? Ti sad ako digneš 500.000 evra, platiš proviziju 300-400, šta si uradio? Tako da sam razne stvari radio i najmanje mi treba da mi neko tu soli pamet. Ja sam radio najbolje što sam znao. Svi ti komentari, ble, kući i pola ne bi se snašao pogotovo u takve problematike koje sam imao, ali slobodno kažem, napišite, pitajte, nije mi problem da objasnim, ako negdje nedorečeno kažem što se dešava kod mene, ne kažem, ali nije odmah za napadu i za suvenje pameti. Sa kabinu, znači, a vama bi spao 300 evra sa kabinu, znači, bukvalno možda uzmeš, a povratna bi zašla 180 evra, znači, možda kupiš povratnu za 120 evra manje nego za vamo, i mnogo jeftinije da se preko Albanije strajkt, ne znam iz koji razlog, i za drač i za sve, ali za drač nam nije odgovaralo vreme, nismo mogli da uklopimo, čak je bilo i skuplje 2-30 evra, ali nebitno tih 2-30 evra bilo bi nam lakše od drača jer je bliže i svako do drača potrošimo tih 2-30 evra gore jer ovo govno troši. Glavna fora je bila što je nam vreme odgovaralo u 2, a u 12 nisam bio siguran da li mogu da krenem, jer ako krenem u 5, treba mi 5 sata, to je 10. Čijem 2 sata luft, a treba sat vremena nije dođem. Da sipem gorivo, evo ovo što se izdešavalo, da je došla policija, da mi smarala, da voda, no, ne biste. A kupio sam kartu. Tako da mi je bilo sigurnije u 2, da stignem, jer ima, brate, 400 km i nešto. Bolje, brate, 2 sata ja da ga čekam, nego on mene. Mene neće sigurno. Idemo za Brinci pravo. Znači pravo pa desno prema dođu, isto ti dođe po kilometražu, ovo je levo na gore, ideš na sever, ovo ideš na jug, kad dođeš do Torotanu, kako beš ono mesto. A dobro, tamo smo izabrali vreme, kad kreće malo lošije vreme ovih dana i da danas ne vata kiša, nismo imali ić kišu ovih dana i lepo nas vreme poslužio za ceo put. Ne može samo da podvati. Danas posluži sve, danas i auto i sve. I stižemo kući, zdravlje Bože, uveče, pa ćemo da vidimo koliko vremena mi je trebalo. Krenuli smo jutro s oko 6 i... Koje mu 6? Pa u koliko? Malo je meni. Pa dobro, oko 5, ali dok smo otišli na pumpu, dok se zabavio se u budalu, pola 6 možda, šta znam, ne znam koliko je sati. Ne mogu više da vodim red, ima ceo dan da se gusla. Ljudi, stigli smo na deo gdje se ulazi za port.
Sad treba da nađem mesto gdje da štampam karte jer nije mi dao ni kartu ni ništa ovamo. I sad ja moram da uđem tamo na port da vidim gdje šta i kako će. Imamo i carinu, će imamo i razne zebanice, mi nismo ni doručkovali. Ali valjda će imamo luf, sad je po 11. Valjda će imamo luf, nemam pojma. Ne znam, možda smo i odavde i došli, ja ne znam da dođemo iz, u Brinci ili... Ma u Brinci smo došli, vega, Albanija piše. Tamo mora da navatamo gdje se ide. Vega, kako kova stižu, brate? Ovo je verovatno sve za Albaniju uvoz. Ne, ovo za Bugarsku, Bugari. Koliko im si isplati, brate? Pa će biti kao počak ovo ovaj kamion. A, kamioni su druga priča. Kamioni imaju i granicu i te zivanci. A, šta je? Ma mi smo odavde došli, ja mislim. Nije beše dojiš. For the tickets. For? Albania. Okay, parking this one. The ticket is inside the terminal and then you can enter inside the port. Aha, thank you. Jebe, ja se parkiram tu pa idemo da vidimo. Daj ti pasoši da ja spremim karte, vrati. Daj, tu se čekam. Pa sva čekaj jebote. A novčanik? Uzeli smo karte, to je super, znači pošio sam se jer zapucalo kad sam tražio karte, to je za Maltu tamo. Bilo problemova jer reče mi da možda ne znaju, možda nema na internet prave informacije zato što zove italijanski malo specifično, moraš direktno u njih. Ne možda ovaj sajt koji skuplja informacije o svi, oni imaju najbolje informacije. Tako da negde možda vidite kartu da ima, u stvari je nema. A sva sreće kod nas je malo, lepo smo rezervisali, sve je okej. Okay. Imamo krevet, imamo sve. I idemo sad, imamo 3,5 sata, imamo lufta. Za pola sata ćemo, sat će jedemo, dok izgubimo vreme, će ovdje tu 2 sata i tako sat vremena nije taman, stižemo i to je taman. Idemo da nađemo negdje gorivo da mu sipemo, da imamo, da se najedemo i da budemo spremni jer kad stignemo iz Albanije ima još jedno 500-600 km vožnje, znači ceo put. Ja ne znam da li sam nulirao tačno od početak, ali oko 630 km sam prešao. Da, ovo zadnje sipanje, da je pre toga imalo nešto, ne mogu setim, ali mislim da je to tu. A i neki 400 i ovamo ima jedno 500, znači ljedarka km nas je se izvozi plus 8 sati trajekta. Naporan je put. To jest nije 8, ovdje je 5, ova ide brže, što smo mi uzeli karte. Tako da će vidimo, možda i granica, imamo dve granice tamo da prelazimo. I ovdje jednu provere koja će vidimo koliko će vremenski izaći i kakav je put, ali mislim da nije uopšte lako da se stigne. Ljudi, stigli smo u Mek, smo trenutno, tu su neki dečiji rođendan i nešto. Nemam si blage veze, ja ne mogu da izvadim ovo, uzeo sam neki wrap. Pingvin je isto uzeo wrap, isti, i dobio jedan čaj mjesto koga kolu je teo. Malo smanji tu nezdravu iskreno, brat. Možda ni jedan čaj nije nešto zdrav. Ali nije gaziran, brat. Coco Bato, Coca-Cola. Nije loš ovo. Samo neki ružan sos ima je, baumate. Nemamo gde kasno da jedemo, dobro smo i ovo našli. Ljudi, vega kolega otide pare da podigne unutra. Nega kolega tam podiže za pare, pa da sipemo gorivo na pumpu, pa da idemo GoPro da pokupimo, znači što se je utopijana i na tamno vam ljudi približavamo se prema dome, vesmo se još malo dom. Nego pumpa tu i da sipemo gorivo, tako je koje ćemo mu drugo, ima gorivo, ali ćemo da sipemo da ne stajemo u Albaniju i ulje da mu sipemo, jer će potroši je litar ulje, pa li je lampu, da završimo to. I ga pičemo kroz Albaniju, pravac do Lebane, ne gasimo ga. Znači 10 sata još treba, otprilike negde. To je to, digli smo 500 evra, GoPro je 400, i će nam stane 100 evra, nego ovdje je... Ovdje ni ljudi da te služe, bel nije šta je. Ne, ovdje je sam se služiš na sve, nema vrata, viš kako žene toče. Kod nas uskovac je nakad reče, jao, niko da mi sipe, ja sam dama, ono gužva, pa kada si, da, ili si dama ili si vozač, brate. Ako si vozač treba znaš da sipeš gorivo. A da je jeftinije ovdje je sama posluga 20 dinara, to jest kod nas da je jeftinije ako ovdje što je. Naučile bi si te i dame da sipuje. Sami bi tu pitao. Naučile bi, brate, još bi pitao ima li još neko da se natoči. Do kraja, brate. Insert cash or card, refuel, and pay at... Šta bre, će kupimo ljudje. Refuel and pay at checkout. Benzina. Nešto smo zagali. Refuel and pay at checkout. Abe, kaže mi da sipem i da platim. A što neće? Ne znam kojemu kurac. Insert cash or card. Aha. Brate, ja ne znam ko se ovo radi. Ajde, na neku drugu ćemo pumpu. Ovo nije ko što treba da bude. Pojeba ga. Nije, nego piši mi neki kod da skeniram, a kaže mi sipa i pa plati na kiosk. Kako to ide, neću se uopšte bavati. Idem negde gdje je jednostavnije. Idemo GoPro da uzmemo kad smo već. I da završimo tu dokumentaciju oko njega. Sve što treba, vrate, jer ima gužvo namo. Znači izmajamo pola sata.
si zmajemo, brate. Ljudi, 2 sata je, već je trebao da stigne trajekt, čekamo ga, još se ovi jami nisu iskrcali koji treba da ne iđu. Tako da, pre pola 3-3 nećemo, a stavio i kao brzo se stiže, pa je brzo se stiže kad zakasniš i onda da si išao svog što se sporije stiže, isto ti dođe. Obrni i okreni isti kurac. Red je krenuo u 3:10. U kočinu. U kočinu, štucam, pa drugo kad se podriguje, bem, ti to. I autobus i čekam, ne ga puštaj, teraj! Pa kude da ga pustim da crknemo, da oni su možda 100 čovjeka. Mađe ne tepa ovi od pozadnji, ne smeš da puštiš nikog. Sad dolazimo na trajek. Posle 3 godine. Što je nevjerno ovo more, brate. Da stanemo na rampu, ovo? Gde karte, opet karte po 60. put. Ko bi došao do gde kad su me 3 put skenirali da sam? Ih ima slobodno, pustim ako tamo ima gužba. To mogu lagano da dođem. Dupe me boli više, znači 3 sata umeđu. Yo, first, I'll sign please. Mori zađeš. Ajde ću zajem i čekam, odaj to čekam. Ljudi, stigli smo, ovdje nemamo WC, ja kad sam rezervisovao... Ovdje da možem. I kad sam rezervisovao, brate, pisao je u fazon. Dvokrevetna soba, ono, ja rezervišim i tek s kontom da je doplata bila 5 evra za kupatilo. Jebem ti 5 evra, sad bi si stuširao ko čovek, brate, močao bi. Jebate kurac, ovo jebi ga, to je što je, dobro je vodi imamo, brate, dobro da su okej, cene, ovo je skroz okej. Jeste ko da smo u neku vojsku, ali, brate, ima da odmorim makar 3-4 sata. Koji si pustio toj čkembe? Otvori GoPro. Otvori. Unboxing GoPro 12-ica. Jebi ga, potopili smo 11-icu, sad smo uzeli 12-icu, isto je koštava ko 11. Otvaraj ga da vidimo. Ne uvijem, ovaj smo dobili. Koji? Pa da, vera, to ide za glavu. A ovo za glavu baš drugačiji materijal nego vikineski. Izgleda bolje za glavu. Ajme, ne snimaš me kako se otvara, jebem ga, 12-ica. Kaj ona ima te tačkice? Ja sam rekao, ljudi, ovo prašina neka, kad nemoj mi daje tonu iz izlog. Znaš koliko baterije daje? Koliko? Dve. Dve baterije? O, brat, slušaj. Moraj ga uporedimo s ove naše, da li su dobro. Da, evo, i daje dva šrafa i kabel. A, to, te gluposti su normalne. Daj se samo ovaj. Da vidimo kakva je ova baterija. Mislim da su iste kove. Baš će ih uporedimo, ali trebalo bi da isto. Lepo upada ve, vrate ve, tesno, nema ko ono i bam! Sad ga treba podešavam da ga žuriram u pičku materiju, na tome najviše mrzim. Prvo paljenje, English, šta ćeš? English, da li prihvatam? Prihvatam, može to. Uj. Update checklist, treba mi 20% baterije sve. Baci ve. Ja. Nema, dok ja ne sipam nešto, ne sam ja. Nema, ja se ovdje cupkam, idem da močam negde. Ubaci ovu bateriju u naš stari punjač, pogledaj me. I nemoj da ga pomešaš. Nek se puni, pa moramo da žuriram ovaj GoPro. Da ga formiram. Sad i posle nekog kratkog spavanja od 3 sata, ali mnogo mi je prijalo da napunim baterije, ali je lepo svira neko. Smo došli i to jest završili. Stigli smo u Vloru, idemo do kuću, sad ću da vam kažem. Prilike oko 500 km. Kad će stignemo, ne znam, da je 34,5 stepena, znači prevroće ovaj trajk, će imamo napolje koje vreme po Albaniju. Kakva je situacija, mislim da na Vloru nikad nisam bio, možda i jesam, ali mislim da sam išao na Sarandu i na Drač. Da na Vloru nisam nikad, ali sad će vidim da sve postoji prvi put. Izlazimo na Vloru, drugari. Brate, koji što je izgrađeno bi Vlora? I ja to je reći kažem ga što je sređeno. Ovo baš što je lepo, bret.
Izgovor ima isto jedan red kućke. Mogu zamislim pogled i odozad. Sad je noć, ne visi ništa, ali vidi se po svetiljke izgrađena. Full. Moru, završili smo sve provere. U stvari nismo, imamo što jednu proveru. A šta je ovo, ljudi? Ja sam se ovo već prelazom da slušaju. U Albaniju kao ono još jedna kontrola. Sad ću vidimo ovdje šta ima, pa da pičemo na ovdje put. Ako ima, ja mislim da nema sve. E, ljudi, brate, ovdje sad nisam imao ništa, znači, bukvalno popričao, evo dokumenti, evo. I završili proveri, sad ovdje ne izlaz moj zeba, ne znam šta je problem ova gužba, vjerovatno. Ljudi su uključili, isključuju, dolaze, ulaze kamioni, sad kamion treba ne iđe. I ovaj policajac mi kaže nešto na albanski. Ja ne rekao, ne razumijem ingliš, kaže 1 meter i sve smeška mi se, sve super, bate, znaš, ljubozno mi objasni. Kaže, sad možeš, izvolite. Baš su kulturni ovdje što rade na... Mislim, ovaj čovjek, a pre toga smo imali čovjek od ništa, kaže. Zapisa, udari, pečat i to je to. Tako da, nema neka toliko zadržavanja, sem što mnogo kola ima i sad. Dok prođe i dok doješ na red, brate, izgubi se vreme, dok se iskrcaš od trajekt, mi smo fazon stigli pre pola sata, dok smo se iskrcali ovo, ono. Evo ga već 20 do 10. 500 km kada će pređemo, ne znam, ali ovaj grad je, brate, baš frekventan. I sređen, baš ono. Brate, gleda zgradurine, brate. Baš sređen, i čizbe, brate, nema po ulicu, papir i te gluposti. Samo što to rekao, ja sa strane gledam koliko džubre vidim. Ljudi, izašli smo na autoput, koliko sam vidio, nego 70 km do Tirana. Mi valjda ispod idemo ispod Drač, pa se penjemo na gore. Šta znamo, ovdje je 110 i ograničenje, ne znam. Mi smo tanki iz goriva, ćemo rastanemo negde. A čim izađemo iz Albanije na Kosovo, će da ga natočimo, zato što je tamo dosta jeftinije. Tamo, ja mislim, benzin 1, 2, 1, 3, to je 140, 150 dinara, kod nas je 180, 200. Tako da... Neću da propustim to, a će gledam ovdje što manje, jer ne znam koliko su leka. 179 leka je benzin, a ja koliko me drži sećanje, tu je negdje, jedan lek, jedan dinar. Ali tu negdje, ne znam tačno koliko, ali od prilike. I neću od prilike, bolje ću sipem ovdje 20 litra i onda čim pređem granicu ću da ga napunim do kraja. I zavisi gdje nađem dobru cenu i dobru pumpu. Da radi ovo. Radi. Ovo sam ući uzmeo. Nisam. Radi vega čovjek. Benzine, bruda. Povučeš. Dobro, brate. I koji ti to što? Čega repu. Daj noć. Ja, u kiseli, ja sam cijek otvora. Ček, ček, da piti. Varta, okej. Kaže, može karta, kaže 5 km ideš. Jedna reč kaže 5 km, a sad ove kod njih to neka druga reč, ali kaže... Ne, 5 km. No, no, kaže 5 km. Znači za 5 km i vatamo sljedeću pumpu. Jer nemam leka, brat. Samo leka primaju. To trebalo je neka jača pumpa ili na autoput da nahvatate. Jer ovo ko neke privatne, isto ko kod nas, brat. Neće da ti primi... Mislim, ne smije da ti primiti, sad kasa ti ide sve na dinari, brate, kod nas. A evro ti ne može primiti, a neko nema terminal, ti pod privatne pumpe nema terminal. Sad će vidimo na ovom. Da li radi ovo što? Benzin, to prevedite, da vidite koliko je ne radi. Ma da možda sam uslužao, da kada znaš. Jeste. I mi neki čovjek ovdje da. Kde ješ čovjek? Ne, ne onda. Onda radiš šta? Ne radi. Do you work? Yes. Benzin? Benzin? Aha. How much? 30 liter. 30? Yes. 30. Do you accept cards? Yes. Okay. 30. 3-0. 30. Yeah. €100. Vinica? No, this is new hairstyle. New fashion. From Italija. Really? Yes. Koliko što? 17 litra. Nismo se razumeli, ja sam rekao da sipe za... Pa ne, ovo govorio. Ja sam rekao da sipe za 30 evra. A on je sipao za 30 leka, za 3000 leka. Nismo se razumeli baš, ali nema veze.
ti je 99 centi. Što znači negdje 117 dinara i ovamo vam dođe 80 ovih, znači oko 100. Skupo gorivo 220 dinara u Albaniju. Euro 80 od prilike dolazi, euro 85. Skupo ovdje nisam se nadao. To odmah čim pređemo granicu je 60 dinara jeftinije. Tako da ćemo sada gledamo da isporimo maksimalno i onda kad pređemo ga to... Imamo 413 kg. Da, opet mi treba gorivo, brati, do tamo, ja sam se usipao. Ja si pao, brate. Još da mi si pao još 2-13 litra više bilo bi tamo. Ali dobro, ja i s ovom mogu da pređem 150 km, 200. Če vidimo pola? A koliko pa do granicu? Pa ne znam, brate, do 200 km sigurno. Nego što jede gorivo burazer naš, mi je davali. Moj krevet plaće za mene sad. Brat, ide li ti se doma? Ide mi se. Al brat, ide mi se na 3 dana, sviš? Dolaziš kući, nisi bio nikada voki put, dolaziš kući. Prvo, ljudi imate ubiju pojam, znači tvorni, bezvoljni, samo ćete ubiju vojčka. Kako, vojka, kako, noj. Krenu da te ubiju pojam. Jedan dan, sljedeći dan će kažeš, brate, ajmo negde. Ja tako, kad god dođe, brate, ide mi se u sat. Znači, jedan dan da odem kuću u moj kreve da se obanjam, da se provozam, da... Da izjašim! Da, malo, da operem stvari kako treba da očistim kola. A ne mor, brate, pravi su ni stvari s budem mogi pravi, ali nije doj doj kod dom da ih operem. Dom da ih opereš imam specifično miris. Što, imam bre, brate, ve puna kola, ve sprljeve sa stvari sa vosonom. Tako da, bolje mi je da samo sve očistim kuću, odmorim i tamo odmorim malo peganje. Prvi put ne lazim na albanske putrnine da nisu ovamo gore. Ovdje nikad nisam bio, ovo iz prava Tirane. Sad kako da se plaće odnos, uzimam kartice. Koliko sve treba? Svi! Thank you. No, ovdje si dolazi, ne plaće se samo da ovaj probni neki period style pitanje. Ne, da onda te kubacuju jer ja znam kaj mi se sam prolazio ovim putem. Kroz Tiranu jesam, ovo je ispod Tiranu. Nije nikad imala putarina, sem ovamo, sad to će da imamo posle 5 eura. Ali polako sad će imamo. Evo ljudi, ovo je Drač, zgrad u zgradu. Čak i nije Drač, Drač je još pravo pa levo. Znači tamo je centar i glavno dešavanje, ovo vam je bukvalno autoput i tranzit. Znači, jedno 5-6 km od centar, 7 možda. Grada do zgradu ogromna, brate, ovo je nemoguće koliko je izgrađen Drač. Stvarno lep grad, nema šta da kažem. Interesuje mi centar kakav je, ali umorni smo i nikad nisam bio oko tamo, ne znam gde je. Ali ovako... Možda da pošetam u centar. Šta ćeš šetaš u 11 sati? Prelep, prelep grad. Izgrađen, znači zgrade, nemaš ti jednu ispod 10 spratove, šta je ovo? Ljudi, ovo je sad milo mesto, gde se spaja deo sa Crnom Gorom, gde se ide sad. Znači, došlo se od Skadar do ovde, pa se ide desno na od Albanije stranu da daješ, a od Crnogoru levo, znači Crnogora je sad bila pravo od nas tipa. Sad vreme, Skadar, znači 30-40 minuta, dobro možda sad tipa dobro na ulici. Idemo za Morine, pravo, gas, uključili smo se na autoput i misli da imamo još jedno pola sad kroz Albaniju. Brate, mnogo duva taj vetar. Bolje vetar nego da duva, nego da mi spadaju po miške cel put. Brat, jebate miške, vato. Ne mogu put, igrem truje, brate. Pa ti ne dizaj, brate. Pa kako da ne dizam kad moram ruku? Pa kako ja držim volan i ja dizam ruke, ja ne su ga padu. Ovaj kad podigo ruku na granicu, on mi kako ovaj kod tvoja smrdi. I ne su ga padu da dizaš ruke.
ko ja bez dizajnjera ti funkcioniš? E, ljudi, već ovdje malo više gužva ima nego inače. Ja ću idem u levo, koliko im ja levo, mi se neko najbrže kreće. Šta znam? Stigli smo i na ovaj prava, znači spije mi se. Uf, a tek je 15 do 1. Možda stignemo bez sat i po dva kući. Pita tvor šta je ovo što sija, prizre to znači. Rade on sija ko vas u Vegas. Brate, radio se prizre. Ljudi, autoput kroz Kosovo je mnogo dobar, brate, nov asfalt. Znači, lagano se krećemo, jednu rupu nisam video. I pravac, i ono, samo mogu bi malo bolje se osvetli, sve ostalo fullu, brzo se stiže, brate. Čak se stignemo i pre nego što smo trebali. Ljudi, rezerva nam se upalila, mi smo stali skroz bez goriva. Treba da uđemo sad u Prištinu. Koliko se ja sad sećam, ovdje već autoput se završava i sa desne strane, evo vidimo sa leve strane, ali sa desne strane, tako po Prištinu na ulaz, ima dosta pump. Sad ćemo da vidimo kako i šta, ali... Če ga guramo? Ajde, ne bih se uzire, jer može se desi. Niti imam volju da ga guram, niti snagu. On je težak u kamen. Kamen li je težak? A šta mali kamenčić? Ovo je na našu stranu pump, a na našu. Da bi na našu. Ti si počeo, ti si priviđa na tebe. To je ti na našu stranu. Koliko je gorivo? Benzin 1.29, dizel 1.29, 1.3, brate, to je 150 dinara, 160 u vrh glavu. Dok je kod nas po 200. Pa ne znam, Brazers, mislim da nije. To je pekara, fura. Čitamo kod nas u pekaru nešto, ako da mogu da nekada ti da. Čuti, uvalim karu. Ovo je nelipo. Evo ga pumpa. Sad će ga roknemo full. To im dao primio kartice, ali mislim da... Brat, ispoštovao mi čovjek, znači, čekao sam, ne znam, srpski, ja na engleski sve pričam. Čovjek, brate, stvarno kultura. Objasni mi, kako se zove, kaže, nema sistem da ti učita s polja koliko si potrošio, nego mora zapamti mi, kaže, budi tu dok sipam. Sipali smo i otišao unutra. Ja sam za 72 evra, brate, napunio rezervar. Ajde, bo mega gasi. Brate, će... Ti po patku sipa sve. Ne može tako nikad. Znači, mora da ti bude i flaša više dignuta ova. Da ti bude ispravljena, a vatu isu. Ali, ti se prehladiš do dom, brate. Ti kaže, mučao sabe, sve se usipa. Dosta, brate, neće sigurno jednom popio što sve. Sve se usipa. Salvatim prelimove flaše, ti je BM ready, pi. Pogledaj. Evo je ulazak u Prištinu, ogromna je, sija cela, mi malo ulazimo i treba skrenemo desno i da idemo na zaobilaznicu, ne bi sad muvali po grad, po gužve. I generalno, najbrži je i najkraći put, koliko ja znam. Prolazili smo i kroz centar, znači uvijek gužva bude, to jest nije centar nego kroz grad, ne znam da li je centar, iskreno, gdje je tačnost, to što je velika. Za 7 km se isključujemo desno, obilaznica. Izlazimo u Lebane, ali ovdje je Lebane. Skrećemo desno i pičemo na prelaz. Sad skrećemo desno, ne, Niš, Skoplje, Podujevo, Mitrovici. Tu je sad obilaznica. Mnogo bolje noću, mislim ima i gužva sad, zato što je sad odmor, završetak, ovo ono. Još koji danas, nedelja. Ali ovako kad nije, ako treba da putujete, znači ja mislim da je skroz prazno. Ovdje kod ovaj baš nadvožnjeg znam kad je dan da je haos. Ipak me navigacija vodi po putevi koji su ostali zabeleženi. To jest po kojoj bi ona najlogičnije, nema neke koordinate da me pošalje ovamo zato što nema internet. Po obilaznicu, mislim da sam već bio na obilaznicu, sam samo trebao tamo da nastavim. Ne mogu baš da se lepo orijentišem. Odvela me je kroz grad, ne baš kroz centar, ali opet po ove ulice gdje ne možeš se krećiš ko kad si ovamo. Ko da si na otvoren put, tako da to je malo problem, ali to je što je. Po ove ulice sam bio, sjećam se. I znam sad kad već prolazim, kad se prisjetim, znam da nije to taj put sa obilaznicom. Što je očigledno.
Vozimo povde po šumu, gde živ čovek nema. Trebamo ubrzo se približimo prelazu i već smo kući, brate, još malo. To jest neće baš brzo, ali s obzirom na koji put smo danas prešli, brate, tu smo. Došli smo i sigurno smo jedini, možda ljudi spiju, sad će razbudimo jer nikog nismo sreli, ni uzduž, ni popreko, znači nema živog čoveka. Zadnjih 50 km. Marko, ja će mi mnogo smeta ovaj dan, jeste, vrate, 17 u noću, temperatura. Ovo je bilo 30, idealno, brate. Ko poče ti bez mića, bre? Pa što da, meni je bilo skroz okej. Daj, bez gorema. A ovo će bude ladno, bre, brate, 15 stepenja, da ti upola smanjiš. Pa volko je bila temperatura na vulkan kad smo se penjali na etnog, svi u jakne. A ovde je to normalno. A što je loš put ovde, brate, kako je, benga, od prelaz. 500 metrov ovako, daj bi, brate, nije normalno. Ljudi, ja ne mogu da gledam. Ej, do koje, kuda bi izbukujem čak nema? Ajde bi ti iz drva, brate. Ok, beš da su lepi. Ti kad vidiš drvo, brate, sad si svršio gajčim put. Ceo dan se vozim i bavam na tamo, na vamo. Či se vidimo negde tamo kad stignemo. Ja ne mogu, mora da glumim ovde. Jack i žena. Da vozimo smice sa lalom. Jer inače ostalo i bez trapi i bez točkovi. I ljudi, stigli smo 3-4 ujutru, nemam pojma ni joa, brate. Stigli smo ceo ovo putovanje nakon 48 dana. Nakon, sad ću da vidim kilometražu, ako sam bio zapisao tačno. Izgleda da nisam pisao. Pisao sam za Maltu kad sam išao. Tako da nemamo tačno kilometražu, ali imamo otprilike dana. 50 dana otprilike trebalo da bude 90. Kratili smo 40 dana jer ćemo 10 dana sad ovde da budemo. Da napravimo jedno lepo putovanje, to jest par njih. I tih 30-40 dana za nešto drugo da iskoristimo lepše, bolje. I još nešto, treće, četvrto, pet. Ali nebitno, neću sve da odajem polako. Sad ćete jedno po jedno. Nešto se šuškave gore. Bitno smo stigli, živi, zdravi, brate, BMW je posužio. Hvala mu, hvala vama na podršci, hvala bratu Pingvinu koji je snimao na univerzalne kadrove. A nešto se čuje pod njega, a u toj će vidimo će ga reći. Je, BMW će vidimo u kanal, kad će ga turimo polako, jedno po jedno. Hvala što ste podržali ceo ovaj projekat, znači da niste podržali, teže bi se vratili na sledeći, to je teže bi ušli u sledeći jer više bi nas koštao, dali bi više para, ako ste skratili deo troškova, tako da hvala vam, aleksicdonacije@gmail.com je PayPal i hvala prijateljima koji su to uradili. I ujedno hvala svim ljudima koji su od početka podržali kanal, ako hoćete i dalje da podržite i da se vraćamo lagano u novi kontent, nova putovanja, novi projekti, imate u deskripciju. Još jednom hvala svim ljudima od početka do sada što su bili tu. I to je što bi vam rekao, drugari, ako imate neka pitanja postavite, ja ne znam, umoran sam, ne mogu na sve da razmišljam, verovatno sam izostavio neke stvari, ali vidjet ćete naredne klipove, pričat ćemo još u narednim klipovima, nastavlja se, a ja vam želim sve najbolje. Srećno godinu.